Dobar dan ljudi svima. Ja sam Vladica Krsmanović, inače direktor hladnjače Lenada u Pirotu. Meni je velika čast i zadovoljstvo da mogu sve ovako da vas pozdravim, vas proizvođače, vredne ljude koji ste zainteresovani za sadnju i za saradnju sa nama. U prošloj godini ne sumnjam da ovde ima ljudi koji su nama dali voće, znate kako je sve to prošlo i nema razloga da Lenada kao firma ne ispoštuje i 2013. i 14. i 16. godine sve vredne ljude i proizvođače koji će sa nama sarađivati. U narednom periodu mi očekujemo punu saradnju sa ljudima iz Pirota. Kažem, ja sam ovde od maja, sa ljudima radim i video sam da su Pirođanci jako vredni ljudi. Znači, u to sam imao prilike i sam da se uverim i nema sumnje da vi možete da ispoštujete sve ono što je nama potrebno. Svoje ponašanje morate malo da promenite standardima Evropske unije, to se tiče pesticida, sadnje, to će naše stručne službe opet da vama pomognu u svakom delu kako bi vi proizveli što kvalitetniji proizvod. Ja ništa ne bih imao da dodam, osim ono što je gospodin Slobodan rekao. Opet kažem, velika mi je čast i zadovoljstvo da ste u ovolikom broju došli, da ste zainteresovani da radite sa nama. I još jednom da vas zamolim, mi ćemo vam dati upitnike, da uredno popunite te upitnike kako bi mi mogli sve to da stavimo u jednu bazu podataka, kako bi mogli što preciznije da planiramo našu proizvodnju dalju i našu saradnju sa vama. U principu, eto, još jednom vas pozdravljam.